Dobrodošli u današnju epizodu gde ćemo raditi setvu decembarskog rasadnika. Kao što vidite, ispred mene su spremne žardinjere. Decembarski rasadnik je naš prvi rasadnik u sezoni, imamo ih nekoliko i on je zapravo jedna ljubavna inicijacija u novu sezonu. Zato je važno da decembarski rasadnik bude umeren, da ne preterate sa brojem sadnica. Zapravo, najveća greška koja se radi upravo s ovim rasadnikom jeste, baš zato što je prvi, da posejete ogromnu količinu sadnica s kojima posle ne znate šta da radite. Zapravo vi te sadnice morate da udomite u svojoj bašti jer žive biljke su uvek prioritet i na taj način narušavate integralne sisteme zaštite. Svi vi koji ste sa projektima motivacione biobašte imate tačnu poziciju kupusarice i svih ovih kultura koje pripadaju decembarskom rasadniku. Vaši projekti imaju mogućnost da prime još 30% biljaka ukupno tokom sezone. Ali ako vi sada posejete ogromnu količinu sadnica koje morate da ubacite u svoju baštu, vi zaista narušavate projekat i integralne sisteme zaštite. Zato se količina tih sadnica tokom sezone uvek menja. Pa ako pratite kanal 2021, 2022, 2023, a lekcija 1 gde sam dala preporučenu količinu sadnica, ta preporučena količina je sada duplo smanjena. To je zato što su i pored preporučene količine baštovani preterali sa brojem sadnica i onda smo odjednom imali ogromnu količinu kupusarica. Zapravo, humane vrednosti mera u sezoni koja može da bude puna izazova, ali gde imamo jako mnogo popravnih, je osnovni razlog zašto sam smanjila broj sadnica i zašto vam sada pokazujem kako da obavite setvu. Da bismo uopšte mogli da obavimo setvu decembarskog rasadnika, pogledajte kalendare. Kalendar za kontinent, kalendar za primorje. Zapravo kontinent i primorje ulaze u setvu decembarskog rasadnika. Razlika između ova dva kalendara je upravo u grašku, jer grašak seje primorje 25. januara, ali samo oni koji nisu obavili ozimnu setvu graška. Sada kada ste vidjeli kalendare, pričat ću vam o sistemima. Sada ćemo pričati o sistemu setve decembarskog rasadnika. Jako je lepo vreme, svi delimo ovaj prostor i pored mikrofona možete da čujete buku jer komšije su jako vredne i trebamo svi da radimo, tako da eto, tu buku ignorišete i tretirate kao sastavni deo života na selu. Zapravo, sistem sadnje se kroz godine menja. Tako da svi vi koji pogledate 2021. godinu vidjet ćete da sam drugačije sela decembarski rasadnik, pa 2022. gdje se preporučuju vate. I naklijavanje na vatama, lekcije 1 2023. godina, preporučuje se ono što ćemo sada da radimo, ubrusi i naklijavanje na ubrusima, a pre toga se napune ovako žardinjere kao što sam ja odradila. Moram da vam objasnim tu razliku. Zapravo, možete da posejete decembarski rasadnik onako kako želite i u skladu sa vašim iskustvom. Ništa od toga nije greška. Ja bih ga, da nije vas i da nije edukacije, posejala direktno u žardinjeri. Ne bih imala nikakvu potrebu da postavljam ubruse. Ali ja sam edukator i želim da uradim školski upravo zbog početnika koji ovo gledaju. Zapravo se sistemi menjaju svake godine u skladu sa iskustvom baštovana. Ono što je velika prednost ovog programa je veliki broj konsultacija koje radim svake godine. To je 4000 plus konsultacija. Te konsultacije su interaktivni program gde ja učim od baštovana. Zapravo vodim računa o toj statistici. Statistika podrazumeva koliko su se baštovani snašli, šta im je bio problem, šta je potrebno promeniti, koliko su grešaka napravili u skladu sa određenom metodom i te metode se menjaju. Suština je da svaka od tih metoda je tačna, ali nemojte da ih kombinujete. Ako se pridržavate jedne metode, neka ta metoda bude postavljena do kraja. Tako da sad radimo metodu koja je objašnjena u lekciji 1. U pitanju je metoda naklijavanja na ubrusima, preko toga ide folija. Ta metoda je zaista prilagođena početnicima. Mnogo je lepo da vidite da vam je klijalo seme, da prepoznajete tu tačku klijanja, pre svega zbog vas, zbog ljubavi koju tada osetite, zbog radosti koju tada osetite i tada nećete napraviti velike greške jer to je upravo ta tačka kada je potrebno prekriti klicu i izneti je napolje.
Sada ćemo prvo da rešimo punjenje ovih žardinjera. U lekciji 1 preporučila sam da ih napunite supstratom. Ove sezone ja sam drugačije punila žardinjere i dajem vam takođe novu preporuku ako imate tu mogućnost. Žardinjeru sam napunila 5 cm prvi sloj kompost iz mojih permamodela. Evo sada ćete vidjeti kako izgleda permamodel koji ne pripada rano prolećnoj zoni, sprema se za prolećno-letnju zonu, pa može ovdje da bude i krompir, vidjet ćemo. Ovo vam je čist kompost. Evo ga. Stavljen je na dno. Nakon toga stavila sam 5 cm čistog stajnjaka i još 5 cm upravo ovog komposta. Došla sam tu negdje do vrha i onda sam stavila 3 cm supstrata koji sam kupila u poljoprivrednoj apoteci. I taj supstrat je zapravo sada na vrhu, sve ovo dobro zaliveno i spremno za setvu. Kao prevencija poleganja stavljaju se kesice sa čajem od kamilice i tu je bilo puno pitanja da li možete koristiti svoj čaj, podrazumevano da možete. Zapravo, ako imate svoj čaj, nemojte samo da ga posipate preko jer nećete verovati, ali kamilica može da vam nikne. Onda kad ne želite, kad je naklijevate, teško niče, ali kada je posejete, onda zaista nikne sama. Možete da kupite gotove kesice u koje ćete staviti svoj čaj, a možete i da napravite nekakve platnene vrećice ili samo da umotate kamilicu u nekakav materijal i da napravite jastučiće koje ćete staviti tu. Vi birate kako ćete da postupite. Ja ne pijem čaj, odnosno ne koristim filter kesice za piće, ali kada su u pitanju početnici urbani baštovani, najvažnija stvar je da snimim i da ih odvedem na mesto koje će njima da bude najjednostavnije. Evo ovako, sa strane se postavljaju te kesice, možete 6 do 8 ovih vrećica i one će, kako vi budete zalivali, da oslobađaju kamilicu i da nam to bude neka prevencija od poleganja. Ova prskalica također je puna čaja od kamilice, jer čajem od kamilice prskamo i ubruse. Na ovaj način napunila sam svoje žardinjere materijalu kome verujem. U pitanju su moji vlastiti resursi koje sam gradila tokom čitave sezone ili da kažem sezona. Iskoristila sam samo malo supstrata kome ne verujem, uz dužno poštovanje svim proizvođačima supstrata, ali je trenutno nužno zlo i sveli smo ga na minimum. A također na taj način i štedite novac, jer kada koristite vlastite resurse vi uvek štedite novac. Sada kada ste stavili vrećice sa čajem od kamilice, dobro zalili ove vaše žardinjere, spremni ste za setvu. Uzmete ubrus, salvetu ili ne znam, toaletni papir, šta god imate od toga. Stavite preko, na vrh i utisnete. I kada utisnete, pošpricate je čajem od kamilice. Treba da bude vlažno. Dakle, mi seme posipamo na vlažni ubrus i ubrus je izvor vlage. Da bi seme klijalo, trebamo vlaga i toplota. Ja sam navlažila sve ubruse i koja je uloga ubrusa, to je vaše pitanje sada, onih koji prvi put gledaju ovo. Ubrusi pomažu početnicima posebno da vide seme, da vide klicu, to je jako važno. Ubrusi pomažu naročito početnicima da ne poseju seme duboko, jer to je jedan od načina prevencija poleganja. I ubrusi za početak obezbeđuju dovoljnu količinu vlage, odnosno kamilice, kao prevenciju poleganja i kao neki čaj koji pospešuje klijanje semena. Ubrusi su ovdje u službi motivacije. Zapravo 40% početnika svake sezone ulazi na platformu. Oni prvi put dodiruju seme upravo sa nama, sa svim baštovanima. Neki su iskusniji, neki manje iskusni. Ubrusi su u ulozi motivacije, služe da im pomognu. Zapravo ako postavite ubruse ne možete da napravite grešku. Prvo, vidite seme, što je jako bitno. Učite kako izgleda seme neke kulture. Ne možete duboko da posejete seme zato što vam ubrus to seme zadržava na tačno određenom mestu gdje je potrebno, jer iznad ubrusa, kao što sam rekla na početku, ide 1 cm supstrata.
Pored toga, vrlo lako dozirate seme zato što ga vidite. Na primjer, seme kupusarica je tamne boje, vrlo je sitno. Ako ga samo posipate preko supstrata, kao što bih ja radila da nisam edukator, morate da imate iskustvo u doziranju tog semena. Iskustvo se stiče, svi smo jednom ovo počeli, svi smo jednom ovo uradili prvi put. A pre nego što uopšte obavite setvu, napravite obeleživače, odnosno dobro obeležite svaku sortu, jer vrlo brzo se nećete snaći u tome šta ste posejali, naročito ako ste početnici. Pa evo, ja pravim sama obeleživače. Jako je bitno da imate flomaster koji se neće isprati, odnosno koji može da podnese i vodu i sunce, jer će ovo biti na suncu jako dugo. Sada sejemo ovu presadu, nećemo je pikirati ako nema potrebe i ona će do 1. aprila, kada ide u baštu, biti negdje na otvorenom polju izložena vremenskim pogodama i nepogodama. Sada ću vam pokazati kako sam napravila obeleživače. Ono što vam je potrebno jesu čačkalice, papirna traka, flomaster i mali kartončići. Izrežete komad trake na koju ovako zalepite kartončić, stavite po sredini čačkalicu, okrenete traku, zalepite, skinete višak i obeleživač je spreman. Ovo je moj izbor kultura za decembarski rasadnik. Ne želim da preteram, sejem samo ono što mi je potrebno. Mrkva je već u bašti, peršun je već u bašti, dakle to neću posejati. Od kupusarica sejem samo ono što mi je sada potrebno u određenoj količini. I evo salata miks, ja ću baciti miks, pomešat ću sva semena i posejat ću nekih 100 sadnica. Mi treba dakle malo više semena i radič. Mrkva je već u bašti, jako su dobre sadnice i upravo te sadnice ću u aprilu da prebacujem na mestima koja su u mom projektu obeležena pod mrkva PR, dakle presada. Praziluk je već u bašti, svi vi koji ste posejali praziluk ne morate ga sada sejati u decembarskom rasadniku jer vidite koliko je ovdje sadnica koje će vrlo brzo u martu i aprilu biti spremne za presadnju. Obraćam se svima, posebno primorcima koji sada seju grašak. Ako imate ozimnu setvu graška, nemojte ga sada sejati u čaše. Sada ćemo krenuti sa setvom. Za sve vas koji se pitate zašto koristim semena u kesicama, iako sam kolekcionar, koristim ih zbog početnika. Mi nemamo sponzore, dakle ne reklamiramo nikakvog proizvođača. Bitno je samo da pronađete nekakve standardne sorte. Ja sam odgovorna kao edukator da vam to i preporučim. Ja imam vlastita semena i samo zbog edukacije koristim semena koje se kupuju, jer ne mogu da govorim vama šta da sejete, a da ja to ne probam. Dakle, da ne pratim vaš rad. Evo, ovo je kelj. Sejem ga na poziciji gdje je obeleženo za kelj. Vrlo mala količina kelja. Meni treba nekih 30 sadnica. I odradit ću tako što ću posejati možda nekih 50 semena najviše. Vidite kako se lako raspoređuju semena kada imate ubrus. To je to. To će biti sasvim dovoljno. Pored ću posejati kelerabu. Kelerabe mi treba više, nekih 100 sadnica. Vidite kako se razdvaja to seme. Nemojte da vam se seme spoji, dakle možete da stavite neki graničnik ovdje, meni nije potreban. Zapravo samo izaberite kocku u koju ćete ubaciti seme. Ovo je otprilike 100 sadnica, odnosno 100 semena. Naravno treba 30% više zbog klijavosti. Ne znamo kakva je klijavost kupljenog semena i to je sasvim dovoljno. Nema preterivanja, potrudite se da razvojite seme, sasvim dovoljno. Kupus Ditmar, treba mi 50 sadnica. Lagano raspoređujem semena, editori će me ubrzati, ali se ovo mora pokazati svima, naročito početnicima. To je sasvim dovoljno. Uvek možete dodati ono što vam nedostaje u februarskom rasadniku. Sada je bitno da imamo humane vrednosti i tačnu meru za decembarski rasadnik. To je to.
Kada su u pitanju visoke kupusarice, kao što je lisnati kelj, brokula, prokelj, karfil, raštan, pomešajte pomalo od svih tih semena da dobijete ukupno nekih 20-30 sadnica, jer to je sasvim dovoljno. Njima nije vreme za decembarski rasadnik, odnosno one se seju masovno majski rasadnik, pa zatim imamo julski rasadnik. Prema tome sada treba da bude samo jedna mala količina koju zovem miks visokih kupusarica koji ću posejati upravo ovde. Kada je u pitanju celer, korenaš i u mojoj ruci, ovaj prstohvat vam je sasvim dovoljan. Ima jako sitno seme, vidite, ne više od ovoga. Klijavost potencijalno problematična, ali ovo vam je sasvim dovoljno. Vidite, samo prstohvat semena jednako i za listaš. A vidite sada razliku. Listaš, kako ima sitno seme, paštrnjak, već je lakše, seme se vidi, već je jednostavnije da se raspoređuje. I korenaš, vrlo sitno seme. Samo ga dobro rasporedite, prstohvat i to je to. Sada je ostalo da posljedem salatu. Ja sam ovdje 4 sorte salati pomešala i sada ću samo posuti seme. Također seme salate je vrlo sitno i vodite računa kako ćete ga dozirati. Evo, pogledajte, samo ovako sitno, jer nema potreba se pikira. Samo oni ljudi, odnosno poštovani koji imaju problem sa puževima, će imati potrebu da pikiraju sadnice, jer krupnije sadnice odolevaju lakše puževima, ali ako ovako retko posejete, onda nemate nikakav problem, rastu dobro razdvojene. Zapravo mi salatu sejemo i u direktnoj setvi, salatu sejemo stalno tokom sezone i nemojte da se bojite da ćete ostati bez salate. Ovdje je ostalo prostor samo za radič, treba mi samo 30 radiča. Sada sam završila setvu radičem. Preporučena sorta je Pandi Zucchero, zato što dobro podnosi visoke temperature. Procvetat će tek tamo sredinom juna. U pitanju je vrlo krupna biljka, zauzima prostor kao kupus, ne više od 30 sadnica. Sada kada sam završila setvu, ponovo ću pošpricati sva semena čajem od kamilice. Naviknite se na špricanje, jer ćete ove biljke špricati i kada niknu. Ja ću dati u učionici signal kada krećete sa zalivanjem presade. Sada se postavlja pitanje koliko se često šprica. Ubrus ne sme da se osuši. Ako vidite da se suši, skinete foliju koju ćemo sada staviti, špricate. Potencijalno kupusarice samo jednom sada, jer one jako brzo klijaju. Salate možda 2 puta, ali potencijalno i sada ako imamo sreću da nam vrlo brzo klija. Kada su u pitanju celer i paštrnjak, 3 do 4 puta, jer sporo klijaju, skinete foliju, pošpricate, vratite foliju. I ono što posljednje radimo jeste pokrivanje ovih žardinjera folijom. Zašto je folija važna? Ona obezbeđuje toplotu za klice, odnosno za klijanje. Obezbeđuje da se ne gubi vlaga i ono što najvažnije, obezbeđuje zaštitu od tresetih mušica koje potencijalno imate u stanu, jer ćemo ovo držati u našim stanovima do klijanja. Svi imamo sobne biljke, višegodišnje biljke, tu se nalazi tresetna mušica i ona prosto neće moći da položi svoja jaja već na ubrusu. Ona može položiti jaje na ubrusu zato što je vlažan. Zapravo je najvažnije da pratite na ovaj način i klijanje semena. Za početnik je jako važno da vide da je to proklijalo, da vidite klicu kako ona izgleda, jer to je znak da se preko toga stavlja 1 cm suvog supstrata koji pošpricate i onda ove žardinjere izbacujete napolje, na balkon, gde će vani lagano da niču kulture koje pripadaju plavoj zoni. Sve informacije dalje imate u prethodnim epizodama koje ćete pogledati u lekciji 1 u nedeljniku. Mislim da sam se napričala i napisala vezano za temu decembarskog rasadnika, da sada imate sve informacije. Ova epizoda izlazi 10.12. 10.12. počinje setva presade. Svi smo se potrudili da budete potpuno opremljeni, da vam ovaj prvi rasadnik prođe bez velikog stresa, dakle ono da bude prava ljubavna inicijacija i ne znam šta da vam kažem, ja sam svoju setvu obavila, a svima nama srećno poletanje u novu sezonu.